Naš koliko nas boli za sve te stvari, Šta bi bure, vi ne uveli? znam. Ima neki bolji sistem ovdje, ima, ima ne funkcioniše. Beli sistem. Beli beli sistem. Sistem. Beli Šta je beli sti... sistem? Okupljanje svih ideologija Apsolutno. oko jedne bele ideje. Zdrava levica, zdrava desnica, zdrava centrica. Koje god da je boje u pitanju. Tako je. Dokle god se vo... Jer ako ti pogledaš bilo koju ideologiju, ona je u svoji biti zdrava. Zdrava, tako je. I desnica, i levica, i zeleno, i plavo, i naranđasto, tako je, i žuto, tako je. Bilo koje, je u svojoj biti zdravo. Ako mi uzmemo mlade ljude koji se ideološki vode nečime i uzmemo glasače koji trenutno glasaju za neku stranku, nije bitno, zato što pripadaju toj ideologiji, a nemaju drugu opciju koja se vodi tom ideologijom. Znači, uzmemo te ljude, damo im novu opciju da mogu da zdravo prate ono u šta veruju, mi onda stvaramo kritičnu masu, razumiš? Pred belom idejom. Upravo to. Razumeš. A zašto je ovaj sistem toliko zakazao? Mi smo se toliko borili za tu demokratiju. Pa zašto ima ljudi Palili smo i skupštinu i sve smo uradili što treba. Pre neki dan sam baš gledao taj dokumentarac 5. oktobar i gledam koliko su ljudi imali želju. Oni su u stvari bili uvereni da im se menja svet, da im se menja sve. Vidio si im želju na licu i sreću. Evo recimo, im... ja imam jednog prijatelja koji se nalazio tad u tom trenutku tamo i kaže, Bože, koja sam ja budala. To ti pričam. Znaš ti koliko su oni razočarani ljudi. Znaš ono, ja gledam taj dokumentarac i kaže sebi, je, potel, moguće da su im to uradili. Onog trenutka kad nisu skupili svakoga koji je bio na vlasti, znači svaku osobu u bilo to. Kojoj strukturi, nisu morali da ih stave u zatvor, nisu morali da ih likvidiraju, naravno. A da im kažu, vi više ne možete da se bavite politikom Promeni i vi zakon. Više Ćao. Ne da. Možete da se da budete u bilo kojoj vrsti gradske ili da državne uđeš službe. U skupštinu. Ne možeš. Ne, zabranjeno ti je. Idi, šta si završio? Pravo, idi budi pravnik. Šta si, čime se baviš? Jesi ti završio za inženjera? Idi budi inženjer. Ne možeš više da se baviš politikom, jeste, kraj je, priče. Ništa je ekstrem, jeste. Nego ti više ne možeš da odlučuješ ni o čemu. Kraj, ne Evo možeš. Ti ga Ivica Dačić, klasičan primjer. Čovjek plovi već 30 godina. Znači, I to ne plovi. Ti ljudi koji sada na sceni, neko on se stiče utisak da nikad ništa nisu radili, ceo život su političari. Rodili se kao političari. Neverovatno. I neće nikad otići. A to zato što sve se vrti oko interesa i dokle god bude tih interesa i tih talova, stvari ne mogu se menjaju. Čak Nisu. I posle tog 5. oktobra, gde su ljudi kao pokazali da oni žele da uvedu promene, demokratiju, opet su ostali neki igrači koji su bili u slobinoj ekipi. Svi su ostali. Malte ne svi. Mi smo prvi na bilo koji način politički pokret. Znači, mi smo društveni pokret, ali se bavimo igrom Normalno. Slučaja trenutno politikom. Tako. Mi smo prvi ljudi koji se time bave. U poslednjih 30 godina, a da nismo otpadnici ili odlučili da se izdvojimo iz neke druge političke strukture i tako dalje. Dobro, ti jesi 3 godine. Jesi 3 godine. Upravo to, da nemamo veze sa bilo kakvom vrstom prethodne vlasti. Znači, nismo bili deo sistema. Mi smo prva sveža krv, kompletno, u sistemu, a da ima ovoliku izlaznost na bilo kojim izborima. I ljudi moraju to da ukapiraju i da poštuju, a ne da naš ono kritikuju, pazi, ne daju ti šansu. Upravo... ne možeš da se baviš ovime jer nemaš iskustva. Da. Pa kako da steknem iskustvo? Kako ti kažem? Da idemo u strane škole. Da? U strane škole plaćeničke. Ma, da.